Demokratska stranka, kao i opozicija u celini, proživljava težak period i mi koji ovde sedimo smatramo i verujemo da se takva situacija bliži kraju, da je Demokratska stranka sposobna da se revitalizuje, da se menja, da prevaziđe aktuelne poteškoće i da formuliše politiku za nove izazove i ponudi program za razvoja društva i države u celini. Živimo u državi kontinuiranog vanrednog stanja, vanrednih okolnosti, rekao bih, slaboj državi, u državi beznađa i straha. Strahuje se od gubitka posla, strahuje se za zdravstveno stanje, strahuje se od posledica degradacije životne sredine. Strah je prisutan gotovo na svakom koraku. I građani žive u uverenju da država ne čini dovoljno da ih zaštiti, a morala bi da povede računa o bezbednosti građana, barem onoliko koliko vodi računa o nacionalnoj bezbednosti. Delovanje opozicije i same Demokratske stranke, koja ima ambiciju da postane stožer opozicije u narednom periodu, da okupi sve demokratske snage, neće biti lako. Predstoje nam važni zadaci, predstoje velike obaveze i uporan i naporan rad. Izazovi su veliki, ali velika je i verovatnoća i velika šansa, realna šansa da demokratske snage zauzmu mesto na političkoj sceni koje objektivno pripada. Što se bezbednosti tiče, građani su imali proteklih godina priliku da prate, da čuju, da budu informisani o tome šta se čini i preduzima da se država osnaži, da se vojska osnaži, da bude dovoljno sposobna, samostalna da odbrani svoj suverenitet, teritorijalni integritet. I sa ove pozicije posmatrano, većina vojnih analitičara, barem, koji su iole objektivni, smatraju da je to populistička teorija, informacije koje gode nekome ko voli da sluša. U situaciji kada Strategija nacionalne bezbednosti Republike Srbije ne predviđa mogućnost i ne sagledava mogućnost vojne intervencije, ogromna sredstva se ulažu u opremanje vojske, koje, znači, i u situaciji kada smo okruženi NATO paktom, faktički članicama NATO pakta, kad nemamo dovoljno kapaciteta, nemamo saveznike i nemamo dovoljno ni ljudskih ni materijalnih kapaciteta da završimo, odnosno okončamo eventualni konflikt sa bilo kim u okruženju. U situaciji kad nemamo rešeno pitanje razgraničenja sa Hrvatskom, pa čak i sa Republikom Bosnom i Hercegovinom, stiče se utisak da bivši ministar odbrane sadašnje policije, i ne samo on, predstavlja remetilački faktor u okruženju. Kad nemamo jasno definisanu spoljnu politiku, ne znamo da li smo za istok ili za zapad, građani su prepušteni sami sebi. I ne treba biti stručnjak za ovu oblast da bi se videlo da država nije u stanju da odgovori na mnoge izazove, a uveravamo se to i proteklih meseci, na ovaj izazov koji je prouzrokovan pandemijom virusa COVID. Znači, država je ranjiva, ne može da vodi borbu protiv nevidljivog neprijatelja tenkovima, lovcima, bombarderima, niti bilo čim, osim da na asimetrične pretnje priprema i asimetričan, znači, odgovor, višedimenzionalni odgovor. Narušena je lična bezbednost, narušena je privatnost građana. Naša svakodnevnica su obračuni kriminalnih grupa, ubistva, porodično nasilje, maloletnička delikvencija i sve ono što dovodi u poziciju građanina da na ulici, u svom stanu, na radnom mestu
bude nesiguran i neizvestan, da ne veruje prosto institucijama, ne veruje vladavini prava, ne može da zaštiti svoje interese. Kompromitovani su demokratski principi, narušene procedure i ono što sagledavamo, izostao je dijalog o bitnim pitanjima, pa i o pitanjima koje se tiču bezbednosti i odbrane. Mi ćemo u narednom periodu, naravno, to smo učinili i 2017. godine, jer Demokratska stranka je jedina predstavila javnosti faktički nacrt strategije nacionalne bezbednosti, koja obuhvata svakako i bezbednost građana, i to u situaciji kada je interdisciplinarni tim Ministarstva odbrane, spoljnih poslova, unutrašnjih poslova i tako dalje 3,5 godine radio na tom programu i na kraju u decembru prošle godine je usvojena strategija koja nije dala odgovor na mnoga pitanja, a čekalo se 9 godina na to. Tako da će jedan od prioriteta, pored ekonomskih pitanja, pored svih drugih pitanja koje se tiču, znači populacione politike, migrantske politike i sve ono što može na posredan ili neposredan način da utiče kako na nacionalnu, tako i na bezbednost građana, ponudit ćemo programe, ponudit ćemo politiku i verujemo da ćemo moći da je gotovo izvesno da ćemo stvoriti uslove za mnoge promene, pa i promene u oblasti bezbednosti.